Dobro večer, dobrodošli. Večeras u Fokusu priča o legalizaciji. 21 godina, 6 zakona i poslednji put priča o legalizaciji završena u nedelju ili ponedelja kreće će naš večerašnji gost. Dokle se stiglo s ovom pričom, ministarka je pre dva dana, upravo u danu kada je bio završen taj proces legalizacije, odnosno zatvoreno zakonski, rekla da će dozvoliti lokalnim samoupravama da uposli nove radnike kako bi čitava priča bila privedena kraju na vreme i kako treba. Oko 1000 ljudi bi trebalo da pripomogne da se proces legalizacije u Srbiji završi onako kako je to država zamislila. Da li će to zaista biti tako u praksi? Dokle se stiglo, koliko trenutno ima zahteva i kakva je sada dalja procedura sa našim večerašnjim gostom, Miroljub Stanković, zamenik načelnika uprave za planiranje i izgradnju. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Je li zakon istek u nedelju ili u ponedeljak? Je li to sad? Pa, 27. novembra je bilo godinu dana od dana stupanja na snagu zakona i ne praksa, nego veoma važno pravilo je kad nešto istekne u nedelju, u državi se primenjuje ponedeljak kao dan koji se poštuje i priznaje kao rok. Je li to znači da su i ponedeljak dolazili i su građani da podnesu zakon? Da, pa najveći broj u ponedeljak, da. Po dobrom starom običaju sve poslednje dana. Tako je. Kako sada stojimo sa tom legalizacijom? Šta kažu brojke danas? Aha, danas. Pa ovako, u ovom procesu, tom zadnjem šestom zakonu, ili tako, o ozakonjenju, onih prethodnih pet je bilo vezano za legalizaciju, onda je promenjen taj termin, zato što je suština promenjena. Ranije je bila dobrovoljna, sad je kao obavezujuća. U ovom zadnjem procesu ja ću reći sada jedan ekskluzivni podatak za koji sam ja pred par sati saznao kad sam se i dogovarao za ovu emisiju, da je 8600 u gradu Nišu zahteva novih podneto za ozakonjenje. Znači, od pre godinu dana, od tog 27. novembra 2015. do prekjuče 8600 novih zahteva. Interesantna je činjenica da je do... Negativna. Mislim, mnogo ih je. Kako ćete stići da obradite sve te podatke? To je prvo pitanje. Da, ovako. Pre svega, mi imamo balast jedan od prethodnih pet zakona i 30.000 zahteva. Mi to ubrzano rešavamo, a drastično smo kao služba, govorim o dve institucije, Uprava za planiranje i izgradnju i Uprava za imovinu i inspekcijske poslove. Oni su sada prikupljali ove zahteve u zadnjem ciklusu, a mi smo ranije tih zadnjih prethodnih pet zakona. I mi radimo mnogo više, mnogo intenzivnije, mnogo fleksibilnije, jer novi zakon to omogućava. U smislu, manje se podataka traži, manje dokumentacije, jeftinije su takse, odnosno ranije to bila naknada, ali jednostavno sa ovim kadrovima ne možemo da obradimo tih naših 30.000 zahteva. Ja bih rekao pre svega da nije 30.000 objekata, nego je mnogo manje, drastično manje, ali su ranije ljudi u tih pet ciklusa podnosili stalno nove zahteve. Znači, kad kažemo zahtev, to je A4 format bez ikakve prateće dokumentacije. Neko to uradi, počeo od 1995. godine pa do 2014. do januara, neko to uradi i prestane. I onda kaže, čekam da mi legalizuju. Ne može da se legalizuje dok on ne donese i projekte građevinsko-arhitektonske i geodetske i ne reši imovinu. Znači, taj ko je podneo zahtev, on je stekao neke beneficije u smislu priključenja na infrastrukturu, sprečio opasnost od rušenja, jer ko je i u procesu legalizacije ne može biti rušen, ali nije preduzeo nikakav naredni korak i čeka. I prolaze godine, kaže 10 godina mi nisu legalizovali, pa nikada neće dok ne podnese dokumentaciju. E sada, kad je došao naredni zakon kroz 3-4 godine, ponovo podnese, eto za svaki slučaj, to ništa nije koštalo, i tako nekoliko puta. To znači da jedan isti zahtev, jedan isti objekat uđe više puta u proceduru. Tako je. I sada, pošto pričamo o periodu kada kompjuteri nisu bili tako rasprostranjeni, baze podataka i tako dalje, nama je prosto nemoguće do te 95. godine, kada uopšte nije bilo kompjutera u lokalnoj samoupravi, pa ne znam koja je 2000 i tako dalje, nemoguće uporediti te podatke i eliminisati duple zahteve. Druga stvar koja se desila u gradu Nišu je 2011. godine decembra, novi katastar, objedinjavanje onih zemljišnih knjiga, katastarskih knjiga, novi digitalni katastar i tako dalje, to je proglašeno kao i jeste veliki napredak bio, tako, digitalizacija i to. Imamo one sajtove Geosrbija, KNWeb koji pružuju odlične podatke svim građanima, ali je tom prilikom su promenjeni brojevi parcela u gradskom području. Svi brojevi parcela su promenjeni. Što znači? Zato što je katastar uveo jednu novu metodologiju numerisanja koja se pokazala kao da je dobra. Znači, to je neki napredak. Pazite, mi smo, katastar u Nišu je formiran 30. godina prošlog veka.
I tada je bila neka druga logika, ručno merenje, numerisanje i tako dalje. Grad je se širio, naravno, neke njive koji su imale neke brojeve, pa sve ono kroz, znate, tako je bilo, cepanje pa kroz. I sad imate parcelu koja se zove taj i taj broj, pa kroz 20. Znači, 2011. godine je katastar izvršio prenumeraciju gde su sve parcele dobile svoj broj. Znate, i kroz tu prenumeraciju se izgubio trag o prethodnom zahtevu za legalizaciju koji je naveo jednu parcelu, a sada se posle toga pojavljivo drugi broj, 2014. Znači, da li su znali korisnici da su prenumerisane parcele? Nišlije to znaju i to kada podnesu bilo koji zahtev u katastru, katastar bez problema uporednim spiskovima nađe da je to bio prethodni broj i da je to sada broj. Znači, da završimo tu priču o tome da mi imamo fiktivnih 30.000 zahteva, recimo da je realno 20.000, i moram još jednu stvar da kažem. Kad je donet ovaj zakon, on je ukinuo, sa njim stupanjem na snagu pre godinu dana, ukinuo je jedan zakon koji je u narodu poznat kao Veljin zakon, zakon o upisu prava svojine. Znači, taj Veljin zakon je bio pola legalizacije, ako mogu da tako kažem. Onaj geodetski deo legalizacije je bio, 100%, a građevinski deo legalizacije nije uopšte bio. Jer je, tada je taj ministar, ili tako poznati, tako mislio da reši problem. Ispostavilo se da je taj zakon doveo do toga da su ljudi ucrtani u katastru i prepoznati da postoje, ali nisu imali dozvole. Znači, ti naši sugrađani koji su rešili preko tog procesa nisu dobili na kraju objekat koji je izgrađen u skladu sa zakonom, koji ima građevinsku dozvolu, na koji može da se stavi hipoteka, koji može da se trguje, koji može da se i tako dalje nasleđuje. Znači, jednostavno mi je do pola rešen problem. E sad, zašto pričam o tom zakonu? Zato što je ovim zakonom o ozakonjenju taj zakon prestao da postoji i rečeno je da svi ljudi koji su po tom zakonu rešeni nastave po novom zakonu o ozakonjenju i plus još, u tom trenutku predmeti koji su postojali u katastru, hiljade koji nisu rešeni, su po zakonu predati po službenoj dužnosti Upravi za planiranje i izgradnju. Takvih predmeta je bilo 2400. Znači, mi mjesto da smo smanjili broj predmeta, mi smo povećali za 2400 predmeta. E, i sada, kad na sve to dodamo, još ovih novih 8600, novih, to znači da mi u ovom trenutku u gradu Nišu imamo predmete koji imaju svoj broj po kojima se neki referenti duže, da tako kažem, oko 38000. Kažete da vi još uvek rešavate priču, da pozovemo gledalce 415 07 03, broj telefona otvoren za vaše uključenje i pitanja. Ako nešto želite da pitate naše gosta, vezano je za legalizaciju, odnosno ozakonjenje, kao što reče naš gost. 30.000, znači sada već s ovih 8.600, to je skoro već 40.000. Koliko sporo teče taj proces? Je li zato ministarka rekla da treba zaposliti još ljudi? U čemu je sada problem? Gde je sada vaš najveći problem? Dobro, ajde da to što je ministarka pričala u narednom koraku prokomentari, samo da kažem u čemu je stvar. Mi možemo da rešimo samo predmet koji je kompletan. Znači, predmet tih 30.000, oni ne postoje, oni su prijave da neko ima nelegalni objekat. Koliko je kompletnih predmeta? Je li imate brojku? U ovom trenutku oko 2.000. Oko 2.000. I to je cifra koju mi želimo. Da, 2.000, tačno sam rekao, da. Ali pazite, to su predmeti u kojima je vlasnik naručio izveštaj za zatečenom stanju, ranije projekat, ali nelegalno, ali sad je to izveštaj za zatečenom stanju, u kome je vlasnik naručio od geometra ranije geodetski snimak, sada je elaborat geodetskih radova, i u kome je vlasnik priložio dokaze o imovini, da se vodi na njega ili da je suvlasnik ili da je na neki drugi način ostvario pravo da gradi na tom zemljištu. E, to je za nas kompletan predmet koji možemo da rešimo. Tako je zakon predvideo. Ako neko nije, i takvih je 2000, ako neko, mi smo 1000 rešili u zadnje vreme, ali ja govorim samo, mi sada se trudimo. Ali šta ćemo sad s ovih 20? Apelujemo, mi možemo samo da napravimo, ja i načelnik Mihajlović i drugi, i Laketić koji gostuje, ne znam, trećeg, četvrtog, nisam primetio da gostuje na ovu temu. Mi apelujemo na naše sugrađane da dopune svoju dokumentaciju, jer jedino tako možemo da im rešimo predmet. Znate, e sada, taj apel ima svrhe zato što je ovaj zakon drastično pojeftinio proces legalizacije. Znači, ranije je neko plaćao po kvadratnom metru 1000, 2000, 3000, zavisno od gradske zone, recimo da je prosek 2000, a za 100 kvadrata to je 200.000, a sada je za 100 kvadrata 5.000 taksa.
Ranije je bilo naknada za uređivanje građevinskog zemljišta, sad je to taksa. Znači, ta cifra je drastično smanjena. Dalje, što se tiče troškova projektanata, građevinaca ili arhitekata, ranije su oni crtali kompletan projekat kao za novi objekat, u kome su postojali osnove, presici, fasade i tako dalje, uz koje je išao izveštaj o stanju instalacija koje su opet neki licencirani stručnjaci radili i tako dalje. Od svega, i to je sve to koštalo mnogo više jer je trebao kompletan projekat. Od svega toga, ovim zakonom o zakonjenju se traže samo osnove objekata, bez instalacije i 4 fotografije fasade koje svako može da napravi mobilnim telefonom. Znači, samo osnove, drastično manje dokumentacije. Što znači da je pojeftinila projektna dokumentacija, za instalacije se uopšte ne plaća ispitivanje koje se ranije plaćalo, geometri koštuju koliko koštuju, oni imaju svoj cenovnik na nivou Srbije, i taksa koja se plaća je drastično jeftinija, kada kažem drastično, evo u ovom slučaju za 100 kvadrata je i za neku petu zonu sa 2000 dinara po kvadratnom metru, je 200.000 podijeljeno sa 5, koliko do 40 puta. Jesam dobro rekao? 40 puta jeftinije ono što se plaća državi. Eto. Dobro, kako ide čitava ta priča sa seoskim domaćinstvima? Nikad neće biti jeftinije. Sa seoskim domaćinstvima. Seoskim domaćinstva... Žale nam se, znate i sami za ovu pa kažu. Imaju, pošto je sada treba legalizovati sve objekte na ekonomiji, zajedno sa stajom, sa štalom, šta tu sve podleže? Polako, tu je bilo problem što smo mi ili Srbija tumačila da svaki objekat po 5.000. Onda je iz ministarstva došlo da svi objekti, ako ih je 10, plaću ukupno 5.000. Znači, ta priča je urodila plodom... Bez obzira da li imam na domaćinstvu 5 objekata ili 15, plaćam isto. Da li imate 1 ili 15, plaćate 5.000 dinara. 5.000 je najmanja taksa, eto šta da kažem, u zakonu je najmanja taksa. Kad su počeli problemi po Srbiji, po tumačenju da neko treba da plati 50.000 za 10, jedno mu je štala, jedno mu je koš, jedno mu je ne znam šta. A je li to onda država časti ove koje imaju više? Država da bi ubrzala proces je dala nama direktivu, instrukciju, obavezujuću instrukciju da za jedno domaćinstvo, za jednu parcelu ogromnu naplatimo ukupno 5.000 za pomoćni objekt. Eto, to je suština. Država ide za tim da što više reši problema, što više pozitivno, naravno, mi imamo instrukciju da se trudimo da bude pozitivno rešeno, naravno, jer država želi... To znači šta? Da svi dobiju rešenje? Da svi mogu da ozakone svoje objekte? Pa težimo tome. Znači, neko neće moći, ako je na javnom zemljištu, to je znači nemoguće. To što pričam, samo pričam na privatnom, odnosno ostalom zemljištu. Znači, onaj koji je na javnom ne može. Onaj koji je baš u zoni dalekovoda, ono je najužu i on neće moći. Onaj koji je na klizištu neće moći. Onaj koji je u zoni zaštite prirodnih dobara i on neće moći. Šta ćete sa tim objektima? Pa nema, u Nišu nema takvih zona. Klizište imam. Pa klizište imamo, da, Mramor, Gavrovac i to. Znači, pa naravno da tamo nećemo, ali tamo nešto i nemamo zahteve. Znate, to je, recimo, za Mramorsko brdo su svi dobili dozvole pre 20 godina od opštine Merošina. Znači, to je, nadam se, poznat podatak. Ovi naši sugrađani koji se žale da nisu znali, oni su živjeli u selu Mramor i nisu znali da je to klizište. A onda su svi izvadili dozvole. Sad mi kažete još jedno selo u Nišu u kome svi imaju dozvole. I kako to baš tamo u Mramoru, gde klizište da svi izvade dozvole, i kako to da urade baš od opštine Merošina, i kako to da posle toga organizuju referendum da se iz opštine Merošina Mramor i Krušce pripoje gradu Nišu. Ja sam postavio pitanje, nisam rekao da je to tako bilo, ja samo pitam, možda se to sve slučajno desilo, ali ja to znam. Eto, pitanje je za nas, da mi postavimo negde pitanje. Pa ne znam, pitajte Mramorce, kako su to da su referendumom ušli u Niš? I kako to da su svi neposredno pre tog referenduma izvadili dozvolu od opštine Merošina? A po drugim selima kakva je situacija? Niko nema dozvolu. Niko nikad u selima nije vadio dozvolu, osim sela Mramor u Nišu. Mislim, eto, znači to, možda sam previše rekao. A šta ćemo sa ostalim selima? Dakle, hajmo sada da se vežemo za ta selska domaćinstva. Propisi važe za sve. Ja mogu da kažem da u ovom zakonu o ozakonjenju drastično povećan broj seoskih domaćinstva koje je podnelo zahteve za legalizaciju. I još nešto da kažem, a reći ću razlog zašto je, zbog toga što je cela priča proširena na 5 gradskih opština. Moglo bi to da malo opširnije ispričamo, pošto je to deo neke organizovane aktivnosti, nije to slučajno došlo. Ali hoću da kažem ovo, mi imamo jednu čitavu veliku brojnu strukturu objekata na seoskom području koji skoro svi imaju zahteve za legalizaciju, a to su vikendice. Znate, zato što u gradskom području, znači ljudi koji žive pa su zidali vikendice, obično tamo odakle su ili nije bitno po kom kriterijumu,
oni imaju tu svest da moraju da imaju dozvole i oni su i u prethodnim ovim ciklusima podnošenja zahteva podnosili zahteve i mi imamo ogroman broj, znači na seoskom području uglavnom imamo samo zahteve za legalizaciju vikendica. Šta ćemo sa ostalima? Sada su i klasično seosko domaćinstvo masovno podnosilo zahteve. Samo da se vratimo na, rekli ste, od 38.600, mogu da zaokružim tu brojku, samo 2000... Samo da vas pitam, a deo mi je 2400 iz katastra koje smo dobili. Dobro. Prvo, bilo je 30.000. Mi smo rešili među vremenu 1002. Ali smo dobili 2400 i ovih 8600 još nisu došli do nas. Oni su, svih tih 8600 su trenutno u građevinskoj inspekciji, koja treba da ih obradi, da za njih donosi rešenje, neću reći nastavak tog dokumenta, rešenje o čemu, i sa prilikom da oni legalizuju objekat, da onda to rešenje njihovo ne stupa u dejstvo. E, što znači da mi... Hoću pitam, ko nije doneo dokumentaciju, kakva je procedura, šta je sad njemu činiti? Ne dokumentaciju, samo da je predo zahteva. Da, samo je predo zahteva. Ko nije kompletirao ono što ste rekli, dakle, od ovih... Njemu se ništa ne dešava. Šta može on sad uraditi? Čekajte polako. Mi smo do ponedljika, do prekiše, imali akciju da ljudi samo popune taj jedan A4 list i da se prijave. I ništa više od toga. Do ponedljika niko nije predao dokumentaciju od tih novih 8600. Jel me razumete? Razumem. Niko. E, sada, kad inspekcija obradi to rešenje za njih, ona će to rešenje po službenoj dužnosti da prosledi 8600 rešenja. Proslediti mojoj upravi, koja će onda formirati klasičan predmet za legalizaciju, odnosno za ozakonjenje, i u kome ćemo građane pozivati da dođu i da donesu tu dokumentaciju da bi mogli da im ozakonimo objekat. Jel postoji vremenski rok za to? U zakonu ne postoji nikakav rok, ali se zadnjih desetak dana pojavio prvi put neki rok, posle ovih šest ciklusa, prvi put se pojavio neki rok. Taj rok se pojavio preko instrukcije ministarstva načelnicima okruga u celoj Srbiji, koji su dobili, pa i Niški je to odradio, koji su dobili zadatak da okupe sve predsednike opština sa svoje teritorije i da zajedno sa njima definišu neku dinamiku rešavanja svih podnetih zahteva i za legalizaciju ranije i za sada za ozakonjenje u zbiru i da tu dinamiku naprave za period od naredne tri godine. Znači, sa ciljem da kroz tri godine ne postoji ni jedan nerešeni zahtev. To realno, dakle, meni se čini to kao predugačko razvlačenje procedure. Sada su se samo prijavljivali. Kako, ali, kako smo rekli na početku, od 95. traje ovaj proces, da se stvari dovedu u red. I sada su svi predali dokaze, odnosno zahtev, kako ste već rekli, da imaju objekte, a sad tek treba skupljaju dokumentaciju, pa ponovo proces kreće iz početka. Ali gledajte, što ponovo da skupljaju dokumentaciju, nisu skupljali nikada. Svi su podneli samo formulare, nisu skupljali dokumentaciju. Znači, sada kad su prvi put... Dovoljno je tri godine da sada skupe tu dokumentaciju. Nije dovoljno, ja sam vas razumio da mislite da je to predug period. Ne, mislim da je prekratno. Mislim da to nećemo uspjeti da izvedemo u tri godine. Ako mi podelimo naših 30.000 realnih predmeta, ako sam ja rekao 20 imamo i ovih desetak još, 8 i 2, to je 30. Recimo da imamo realno 30. Naredne tri godine to je po 10.000 godišnje. Da podelimo sa brojem meseci ispadne 1.000 mesečno. Sa 20 dana, tako, 50 dnevno. 20 radnih dana ima mesec. 50 dnevno. U idealnim uslovima. A mi mogu da vam kažem sada da radili smo desetak dnevno, sad radimo duplo više. Radili ste desetak zato što je dinamika to zahtevala ili niste stigli više? A ne samo dinamika, nego gledajte sada, pitanje je sledeće. Da li će naši sugrađani predati 1.000 projekata mesečno? To ja moram da pitam. Da li mi kao grad Niš imamo projektantske i geodetske kapacitete da obrade 1.000 projekata mesečno? Znači, nije pitanje samo za naše referente da li smo u stanju to da obradimo, nego je pitanje za projektante i geometre da li mogu da snime geodetski 1.000, a ovi da nacrtaju i da naprave izveštaj za 1.000 objekata mesečno. To je pravo pitanje. Idemo na uključenje, pa ćemo nastaviti razgovor. Dobroveče. Alo, dobroveče. Izvolite, slušamo vas. Izvinite, možete samo jedno pitanje. Pozdrav studiju Zoni Plus, gospodinu Mišu. Znači, imaju objekti u selu. Ako čovjek ima 10 objekta koji su izgrađeni, tu su štale, pljevlje, ovo, ono, da li to spada pod legalizaciju ili ne? Danas, sutra na to sve će dođe porez. I kako to da se legalizuje? Pričamo za kuće, a za štale
za svinje, za objekte, za sve. Dobro, hvala vam. Odgovarali smo delimično, hajde reći ćemo još jednom. Da, evo, samo da kažemo još jednom oko legalizacije. Radi se za jednu parcelu, neka ima i 10 objekta. I sve od skoro, ne od skoro, od prošle godine. Ranije je bilo svaki objekat projekat zasebni. I svaki objekat imao zaseban zahtev i svaki je plaćao. Sada je ovim najnovim tumačenjima. U jednom izveštaju o zatečenom stanju se popiše i glavni objekat u kome stanuje, poljoprivredno domaćinstvo i njegovih 10 stambenih objekata. Oni su ti, ne stambeni, pomoćni. Ti objekti su, svi pomoćni su prizemni. Znači, oni imaju samo jedan crtež, ako je to pravogoni oblik, on ima samo dve dimenzije, ništa više. Znači, to je ta neka šupa, garaža, ne znam, nija košito, to dužina i širina. Preseci, fasade se ne rade, slikaju se ti objekti, to je dokumentacija da oni realno postoje na terenu. Geometar koji snima parcelu, on mora da snimi celu parcelu. Znači, on snima celu parcelu u bilo kojoj varijanti, bilo da je jedan, bilo da je 10, i cena mu je po parceli tolika. Neka, mislim, ne bi sad pričao. E, znači, to je to. Nema šta. I samo da ponovimo još jednom, dakle, 5.000, da, bez obzira koliko objekata ima, da li je 10, 5 ili nema ništa. Jedan objekat. Osjećam da će geometrija imati pune ruke posla. Verovatno već trljaju ruke se. Pa dobro, ne, oni su kvalitetni deo ove naše priče. Mi, recimo, naši referenti... I najskuplji. Ne najskuplji, oni imaju cenovnik na nivou Srbije, njihov izlazak, obrada i tako dalje, elementi koje oni pripremaju geodetske digitalne elemente za katastar. Katastar na osnovu njihovog elaborata geodetskih radova direktno uknjižuje objekte i oni tu rade jedan ogroman, važan posao za državu Srbiju. Znači, sam snimak njima odmenjuje ono što država treba da radi kad je katastar, znači država treba sve da vodi, a ovako ona dobije gotove snimke od tih privatnih geometara. Ti snimci će, samo pre nego što pogledamo reklame, otići u onu jedinstvenu bazu gde čekamo da vidimo taj snimak, pa smo rekli da nije dostupan svima u ovom trenutku, nego samo vama koji ima. Hoće li to biti deo tog snimka ili neće? To je satelitski snimak. Ne, to je sasvim nešto drugo. Gledajte, digitalni snimak države Srbije, on se radi intenzivno, on je u Nišu profunkcionisao te 2011. godine decembra, funkcionisao kao važeći, ali on se stalno dopunjuje i ažurira. I praktično legalizacijom i snimkom svih tih parcela kojima pričamo, geometri, geometarske firme praktično daju upotrebljive podatke katastru koji ažurira državnu bazu koju ima RGZ. Ti podaci posle služe i za imovinu, za porez na imovinu, za uopšte podatke o vlasništvu građana Srbije. Taj drugi snimak o kome ste pričali je nešto sasvim drugo, to je satelitski snimak koji je imao jedan jedini cilj, a to je da spreči izgradnju u ovom međuperiodu odstupanja na snagu zakona pa dok ne podnesu zahteve ljudi. Znači, ako je, gledajte šta je bio ranije ona pet ciklusa karakteristična proces, ako je i sada nemoguć po ovom zakonu, a to je da kad je ranije država propisivala zakon i kaže rok je 6 meseci da neko podnese zahtev, onda je nastajala kampanja divlje gradnje, jer je dovoljno nekome koji ima razan plac, je sasvim dovoljno 6 meseci da završi kuću, a kamoli, znate, da je započne. Znači da počne temelje, ploče i tako da i završi. I on se 6. meseca pojavi sa zahtevom za legalizaciju. Prema tome, u ranijim ciklusima zakon o legalizaciji je forsirao divlju gradnju, jer su novi ljudi ukapirali to i došli na ideju da oni tek sad počnu divlju gradnju i prijave se, oni su onda legalno prijavljeni vlasnici nelegalnih objekata. E, tada nije bilo satelita i tako dalje. Sada je ideja ovog zakona bila da se danom stupanja na snagu zakona, to je novembar, 27. novembar, ali kraj godine, da se uradi satelitski snimak cele Srbije i da građevinska inspekcija koja prima zahteve izvrši selekciju koji je zahtev ispravan, a koji nije, tako što će svaki prijavljeni objekat proveriti da li je bio na satelitskom snimku. Znači, zakon se odnosi samo na objekte koji su do novembra, odnosno decembra 2015. izgrađeni i postojali. Ako se desi da je neki naš sugrađanin ili u celoj Srbiji podneo zahtev za objekat koji ne postoji na satelitskom snimku, on dobija rešenje o rušenju i kraj priče. Jel me razumete? I to je poznato svim graditeljima bilo. Znači, time se sprečilo da ovih godinu dana, koliko je trajala
period prijavljivanja, da neko dođe na ideju da on baš počne ove godine pa se prijavi 28. novembra 2016. godine. Kao što je bio slučaj sa prethodnim. Kao što je bio slučaj sa prethodnim. E sada, građevinska inspekcija ima zadatak da proveri ovih 8600, oni su za sada samo dobijali prijave. Kada oni provere tih 8600, to je pitanje za nekih narednih par meseci, da čujemo sada koliko tih 8600 je prepoznato na satelitskom snimku i oni će ući kao regularni predmet i upravu za planiranje da ih mi regularno obrađujemo. Svi oni koji ne postoje na satelitskom snimku, nema te sile koje će nas, kako da kažemo, obavezati da rešavamo. Znači, mi kad bi hteli da zloupotrebimo, ne možemo. Stiglo je još jedno pitanje, ali postavit ću vam pitanje pa idemo na reklame, odgovorit ćete posle EPP-a. Da li važe snimci koji su napravljeni kada je gospodin Smiljko Kosić bio gradonačelnik kuće na selu, 65. godine je pravljena EPP, pa ćemo odgovoriti na ovo pitanje i naravno 415 07 03, pitajte. U fokusu priča o ozakonjenju. Naš je vaš gost Miroljub Stanković, zamenik načelnika Uprave za planiranje i izgradnju, 415 07 03, broj telefona na koji možete da postavite pitanje. Ponovit ću pitanje pre EPP-a. Da li važe snimci koji su pravljeni u vreme kada je gospodin Kostić bio gradonačelnik? A moram duže da odgovorim. Odgovor je ne, ali moram malo duže da kažem. Ja bi onako pitala zašto. Prvo, važi isključivo satelitski snimak koji je država Srbija snimila zimus. Ne znamo datum, ali sigurno je zimus. Ja sam gledao niške objekte za koje smo jesenas izdavali dozvolu, ima ih na satelitskom snimku, znači svežije je od jeseni, zimus je, a opet neki objekti koji su pušteni u rad aprila meseca su u toku izgradnje, to sam prepoznao. Sad, Stop Shop stalno ističem kao primjer. Znači, ja sam siguran da je zimus snimak. Pošto neki su pričali letos. Nije letos, Stop Shop je pušten aprila, a ovde je gradilište, veliko gradilište Stop Shop, znači nije mogo da bude u aprilu kad je tad već profunkcionisao objekat. A nije mogo ni u oktobru kad smo tek dali dozvolu. Znači tu je između, zimusi. Država je htela da kontroliše, ima puno satelitskih snimaka, puno, i avionskih i satelitskih. I država je htela da kontroliše, da samo njen satelitski snimak zvanični, koji se nalazi na sajtu, u ovom slučaju RGZ-a, a ne ministarstva, da on bude merilo. Sada postoji Photoshop i tako dalje. Znači ja, umem ja, ali umeju i mnogi drugi nišlije. Da iz satelitskog snimka retuširanjem se docrta da umetne neki objekat. I kad neko to štampa, on to može u Photoshopu bez problema da uradi. Znači, to ne može da bude dokazni materijal. Priznaje se samo ono što je na zvaničnom sajtu RGZ-a. I samo taj najnoviji snimak. To je odgovor na pitanje gledalca. Ali, on nema razloga da se plaši, zato što to što je bilo na Smiljkovom snimku je sigurno i na ovom najnovijem snimku, i sigurno na Google Map. Inače, Google Map ima za grad Niš odlične snimke i veoma sveže snimke. Ja se prosto iznenadim. Ranije su snimci na Google Map bili stari 3-4 godine, sad su pojavili snimke od ove godine. Mislim da su 14. ili 15. radili poslovni. Ove godine. Evo, pogledajte neke objekte iz ove godine. Znam kad je Google auto išao kroz Niš, 15. Ne, ne govori mi o tome. To je Google Street View. Ne, to je nešto drugo. To je Street View. Onaj gde on ide i snima na četiri strane sveta i vi odlično možete ulicama se gledati. Ja govorim, onaj klasičan, znači snimak koji dobijete Google Map i onda se ono dole desno, Street View i tako dalje, tu idete po ulicama. To je taj isti program, ali ja govorim o ovom gore. Govorim o ovom gore. A taj iz automobila je pre par godina rađen. Dobro, bitno da je Google Map od gore i satelita poprilično tačan. Jeste. Ne samo tačan, nego ažuran. On je ovogodišnji. Znate, to je baš... Ranije su stavljali neke zastarale snimke, pa nije, ovo je sad. E, ali ja nisam završio odgovor. Imamo nekoga na vesti. Moram da završim sa Smiljkovim snimkom. Baš, vratit ćemo se na Smiljkove snimke. Imamo još pitanje koje su stigla putem sajta. Idemo na uključenje. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite, slušamo vas. Ja vas vrlo dobro slušam i vrlo dobro čujem. Dobro. Ne znam da li vi mene dobro čujete. Odlično. E, ja sam lepo malo prepostavio pitanje gospodinu. Nemoj on meni da priča o Google-u, o nekome zavodjenju i tako dalje. Ja sam lepo pitao, imam kuću na selu koja je građena 65. godine, pomoćni objekat 65. godine. Imam snimak u RGZ-u.
pošto on zna RGZ šta znači. Da li to važi da i plaćam porez na stambeni objekat od 92. godine? Da li meni važi to da ne bi ja išao po administraciji i plaćao geometre i ostale koji koštaju oko 35.000 dinara, a ne kao što je sekretarica Zorana Mihajlović rekla 5.000 dinara po objektu. Hvala lepo i doviđenja. Hvala vam. Dobro, ja sam siguran ovo što pričam da nije po objektu 5.000, nego je u zbiru 5.000. Takva instrukcija je došla relativno skoro iz ministarstva i mi tu instrukciju poštujemo. A čuli ste druga, pitanje? Pa, dakle, čuo sam loše, ali on priča o 60. godinama. Znači, 65. je kuća građena. On kaže da plaća porez, jel to znači da ga ima? Pa to je prilično ohrabrujuće ako plaća porez, znači on je, on je preko neke dozvole ušao u poresku bazu. Ovo sam hteo da kažem. 48. godine, ako se ne varam, je uvedeno pravilo da ko je do tada sagradio objekat, računa se da ima dozvolu. Tek posle toga u urbanoj strukturi. Od 60. i neke godine, ko je do tada sagradio, ima objekat na selu i za njega se računa da ima dozvolu. Posle toga su se menjali propisi i od tog perioda se u katastru vodi da objekat postoji, ali da nema dozvolu. Znate, što znači da taj objekat je prepoznat, ali mora da dođe do, kad kažemo dozvolu, misli se ne na građevinsku dozvolu, nego na upotrebnu dozvolu. To naše sugrađane jako zbunjuje. Ljudi masovno zidaju kuće sa dozvolama, imaju građevinske dozvole, a nikada ne izvade upotrebne dozvole. Katastar od svih dozvola priznaje samo upotrebnu dozvolu. To je njemu osnov za uknjiženje. I onaj koji izgradi objekat, a ne završi proces do kraja, on se, kada počne da vadi papir u katastru, iznenadi zato što piše da je objekat bez dozvole. A to je u prevodu nema upotrebnu dozvolu. Znači, naš taj sugrađanin koji je nezadovoljen mojim odgovorom, ja naravno da preko televizije ne mogu da rešavam konkretne slučajeve, će to saznati odgovor na to pitanje. Tako što će u katastru tražiti list nepokretnosti, u tom listu šta mu piše, to je. Ako piše da postoji objekat koji je izgrađen pre nego što su stupili propisi o postojanju građevine, onda je on u redu. Ako piše da je objekat bez građevinske dozvole, onda nije u redu. I to je nešto što će on za svoj slučaj naći. Dakle, i građevinska i upotrebna dozvola, pretpostavljam da oni koji grade, to bi trebalo. Imamo još jedno uključenje, ako možemo da pređemo. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite, slušamo vas. Sada je Ivanković na televiziji, na telefonu. Hteo sam da pitam, imam regulisan objekat tamo, legalizovan sve kompletno. Hteo sam sad da legalizujem, počeo sam garažu, u stvari šupu neku da gradim i otišao sam u opštinu, hteo sam da prijavim to, da bi i to i taj deo legalizovao, oni su me odmah rekli su da ne može. Pošto je navodno počet objekat i u tom stanju ne može da se nikakav papir preda ni da se legalizuje. Meni se je li to moguće tako ili ni. Ništa više. Šta su ispitali vam završen objekat, to? Pa počet imam objekat koji je legalizovan. I imate drugi koji je tek započet? Započet. E, dobro, u zakonu, da, razumio sam pitanje. U zakonu o zakonjenju se ozakonjuju objekti koji imaju konstruktivne elemente izvedeni koji imaju krov. Znači, ne može temelj da se ozakoni. Znači, temelj koji je gradio neka zastane i neka u redovnoj proceduri pribavi klasičnu dozvolu. Znači, ne može, to nije objekat. Temelj ili počet prizemlje bez krova, bez ičega, nije objekat i ne može da... Znači, ljudi imaju interes da uđu u proces ozakonjenja da ne bi platili naknadu za uređivanje građevinskog zemljišta. To je njihov motiv, jer je legalizacija desetostruko ili više jeftinije od redovnog postupka. Međutim, zakon je propisao da se ozakonjenje odnosi samo na postojeće objekte. On je zato i rekao satelitski snimak. Znači, da se prepozna objekti koji su postojali u danu, to je neki presek stanja, priznaje se, oprašta se i tako dalje u trenutku stupanja na snagu zakona. I gotovo, posle toga više nema. Posle toga svako može svoje prava da ostvari u redovnom postupku pribavljanja dozvola. Možemo, ako vam nije došlo na ovo pitanje? Imamo još jedno pitanje, spori u toku oko nasledstva, da li treba da legalizuju, ne znaju ko treba da podnese zahtev. Nasledstvo, dakle. Da. Pa čim je spor, tu će sud da presudi čije, pa taj
kome bude dodeljeno, on će podneti zahtev. Jer oni, nije stvar u tome ko će podneti zahtev. Evo, može da se podeli nešto? Zahtev može svako da podnese. Ali može da se ozakoni samo na ime onoga ko se legitimiše da je njegova imovina. A kad kažem legitimiše, ranije se tražilo iz katastra dokumenti. Sada je ovaj zakon spustio to malo, pa priznaje i sudske presude, priznaje neke izjave suvlasnika, priznaje još niz nekih drugih argumenata u pravnom smislu koji pokazuju vlasništvo da je nesporno. Pa to ispade, znači, sad ne isplati se da nasledim ništa jer ću morati posle da plaćam svu legalizaciju, je li tako? Pa da. Pa da, ali taj ko, znači, ako je u sporu, možda treba da se čekaju dok se spor okonča. Jer oni... Jasno, ne zna se ko će da podnese. Spor, on može podnese zahtev, ali mi ne možemo da rešimo pozitivno zahtev jer ne znamo na čime će glasiti zahtev. Znači, mora da bude gotov spor da bi mi tom i tom pobedniku, da tako upotrebim tu reč u sporu, da bi na njegovo ime ozakonili objekat. Još jedno uključenje. Još jedno. Još jedno, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče, slušamo vas, izvolite. Pozdrav vama i veliki pozdrav čoveku koji ama od prvog dana toliko lepo objasni građanima, samo ko hoće da ga sasluša. Ima strpljenje i sa mnom. Ja sam večeras mnogo stvari saznala, nikako nisam uspela da savladam svih ovih dana. Slušamo vaše pitanje. Mi građevinci, arhitekte, mi smo u stvari takvi ljudi, jer mi smo navikli na strpljenje i da nas i kritikuju. Mi smo naoružani znanjem i stručnošću i uvek se sa tim izborimo. Elem, da postavim jedno pitanje. Radi se o zakonjenju u Gadžinom Hanu. Ja sam sve završila i izvela i geometrija. Ja ne postavljam pitanje i projektante. To je nasleđena kuća. Danas ne opterećujem. Radi se sada konkretno, kaže, i ograda. To je jedna kamena ograda i tako dalje. Da li to sada? Gledala sam po internetu, gledala, išla do Fox kuće koja radi taj projekat. Nikako nije. Da li i to da stavimo u tome da se ozakoni? Znači, radi se o jednoj betonskoj ogradi, kamenoj ogradi. Evo, ograda od kamena. Hvala vam što ste se nama, ajde da čujemo. Odgovor je da. Znači, objekti su svi oni za koje se pribavlja građevinske dozvole. Verovali ili ne, za ograde se pribavlja klasična dozvola, jer sve ono što ima temelj, da tako kažem, je građevinski objekat. Znači, ograda koja ima mali temeljčić i mali betonski deo i eventualno betonske ili metalne stubove, nije bitno, podleže pribavljanju dozvole, što znači da podleže i ozakonjenju. Ograde koje su samo od metalnih šipki sa žicom preko njih ne podležu izdavanju dozvoli. Eto, to je kratko. U redovnom postupku... Ne isplati se zidati ogradu. Pa ne, ali one će sada, pazite, ja sam ovako razumio našu sugrađanku. Ona je krenula u proces i sve je uradila i sad pita da li da u taj izveštaj za zatečenom stanju ubaci ogradu. Moj odgovor je da. I neće je koštati ništa više. Znači, pokriće i zidanu ogradu, imaće građevinsku dozvolu. Dobroveče. Ovo, ne odustajte tako brzo. Imam ja signal kad ima uključenje. Nisam bio dorečen za Smiljkov snimak i bio bi nepravedan kada ne bi rekao ono što je moja verzija. Prvo, to nije bio tad satelitski snimak, nego je avionski snimak. Razlika je drastična. Satelitski snimci su lošije kvaliteta, da upotrebim reći, lošije rezolucije. Svi satelitski snimci. I ovaj o kome pričamo, i Google-ov, i tako dalje. Avionski snimci se rade sa mnogo manje visine i oni su po pravilu izuzetno kvaliteta. Kad je tadašnji gradonačelnik Smiljko Kostić, koji je bio prosto opsednut ovom materijom, i kada mi nismo imali ni jedan jedini satelitski snimak u Nišu i kada na internetu nije bilo ni jednog snimka u redovnoj upotrebi, ni Google-a, ni ničega, on je tada iz nekih razloga prepoznao da je to veoma važno. Organizovao je i tako dalje, Česi ili Slovaci i tako dalje, to je bila negde 2006. godina. Znam da je bio 20. neki april, ali da li je bilo 2005. nije, 2006. Recimo da je bilo 2006. kraj aprila. I to nije dobro zato što je lišće na... Obično se ti snimci rade kada je opalo lišće. Znači, novembar ili mart. Da bi se bolje videlo. Da bi se bolje videlo. Decembar, januar ne može zbog snega, a novembar i mart su idealni. Ovo je rađeno aprila kada je olistalo i loše se vide ulice. Ali je snimak bio vrhunskog kvaliteta i taj snimak je nama, Nišlijama, ja sam tada bio urbanista, ili tako,
koje smo radili urbanističke planove, taj snimak je bio od neverovatne pomoći, jer je to bio prvi snimak koji smo mogli da koristimo da bi uradili kvalitetnije planove i sprovodljivije, upotrebljivije i tako dalje. Eto. Znači, imam samo pohvale na taj period. To sam teo da kažem. Od koristi je bio taj snimak. Da, a sada se ne priznaje zato što je zakon, sada se priznaje ovaj satelitski. To je drugi. Dobro, ali bitno da je vama bilo od koristi. Imamo uključenje, pa nastavljamo dalje. Dobroveče. Izvor, sad me slušajte. Smanjite televizor, pričam u telefonom. Vi na slušalicu, ja odavde, jel može? Smanji televizor ti. Izvor, slušamo pitanje, izvolite. Čujemo li se? Ne, dobro. Dakle, hajde, probajte ponovo. Podsjećam vas, dakle, ton kasni, kada zovete za uključenje, pričajte samo putem telefona, nemojte slušati sebe preko televizora, zato što ton kasni. I onda gubimo vreme i mi i vi, ja čujem da telefon zvoni. Sačekat ćemo svakog trenutka da se neko od vas uključi. 415-0703. Ostavit ćemo reklame za još koji minut. Hajmo na još jedno uključenje, pa ćemo onda vidjeti JPP. Dobroveče. Dobroveče. Slušamo vas, dobroveče, izvolite. Hteo sam vas pitam, ako je potkrovlje, nema zidove, nema plafona, nema zidova, samo spoljašnji zidovi što su, da li se to računa kao stambena zgrada, kao recimo zgrade u... Pričamo o zgradi zajedničkog stanovanja, o soliteru, bilo... Da, ali kažem, ako u potkrovlju imam samo stubove, znači nema zidova, nema ničega sem zidova, samo ima, znači, plafon od crepa, znači nema ni ploču i podrum. I da li se to računa isto kao stambeni prostor koji je, recimo, kao dnevna soba i tako. Dobro, ovako. Hvala vam. Znači, podrum se ne računa, to nije prostor za stanovanje, niti ga je moguće legalizovati. A što se tiče potkrovlja, očigledno je da je sugrađanin napravio potkrovlje koje ima kubaturu da bude stan. Znači, nije potrebno reći kubature. Znači, to nije tavan. Tavan je nešto neuslovno. Ali ovde naši sugrađani, je li tako, prilikom izgradnje kosih krovova, urade to tako da tu može kasnije da se još malom investicijom dođe do stana. I to je u redu. Ja ne kažem da je to ništa loše, što znači on ima kapacitete da to bude stan. Drugo, pošto je krov postavljen, mi u ovom našem zakonu o ozakonjenju imamo upravo tu karakteristiku da li se nešto ulazi u proces ozakonjenja, to znači ako je prostor postoji, nezavršen je, ali ima krov. I mi to priznajemo i ulazi u proces ozakonjenja. Njemu je lakše da plati 5.000 za ozakonjenje toga nego da razmišlja da li to treba. Njegov je interes da to odradi do kraja. Ali nešto drugo sam hteo sada da kažem, pošto nisam siguran da li sam odgovorio, ali eto, načelno jesam. Znate šta, mi smo u gradu Nišu imali modu 60. i 70. godina, izgradnje ravnih krovova. I to je bila masovna pojava isključivo tako, prosto nije bilo dozvola za zgrade sa kosim krovom. I, znači, cela naselja su i duvanište, i durlan, i ledena stena, i u gradskoj strukturi i tako dalje, delijski vis, sve su to bile kuće sa dozvolom bez krova. Vremenom se pokazalo da je to za naše podeljenje neprimenljivo i onda su ljudi masovno krenuli izgradnju kosih krovova. Svako, logično, osim ulaganja u kos krov, postigne neku kubaturu koju dobije stambenu površinu. To je u redu. I mi onda imamo ogroman broj slučajeva od tih 30.000, gde nisu to nelegalni graditelji koji iz temelja grade nelegalno. Možda polovina, uopšte nisu nelegalni graditelji, nego su to oni koji su sagradili kuće sa dozvolama, a onda su zbog tog kosog krova napravili taj krov koji ima kapacitete potkrovlja. Da li su radili stan ili ne, to nije bitno. Recimo da jesu. E, i onda se oni, kroz ozakonjenje ili bivšu legalizaciju, pojavljaju sa zahtevom da legalizuju nezakonito sazidano potkrovlje na zgradi koja ima dozvolu. To je meni veoma blag prekršaj za mene, iz mog ugla gledanja, zato što su to legalni graditelji koji imaju dozvolu, koji su platili komunalije i koji su sad logično proširili malo prostor i koji žele da legalizuju. Takvih je jako mnogo. I imamo još jedno uključenje, pa idemo na EPP. Dobroveče.
Halo, jel se čujemo? Dobro večer. Slušajte me putem telefona, ne preko televizora. Na Mraborskom brdu. Dobro. Imam tamo gore svoje vikendicu, ko kuću i plac. Dobro. Ja to ne mogu da ozakonim. Jer to ima nekakve veze sa tim klizištem. Uh-huh. Ima. To me interesuje. Hvala. Hvala vam. Znači... ajmo na EPP pa ćemo da čujemo odgovor. Dobro. Fokus u priča o zakonjenju, da ne ostanemo dužni, imamo još nekoliko minuta do kraja odgovor našem poslednjem gledalcu. Vikendica, Mramorsko brdo. Na Mramorskom brdu... Šta je činiti sad? Rekli smo tokom emisije, ajde još jedan. Oni koji su imali dozvole od opštine Merošina, je li tako? Oni su svoje pravo ostvarili bilo preko izgradnje kuće u Pasi Poljani, bilo preko nekih stanova koje sad potražuju i koje im je grad nešto obećavao i opština palila. Znači, to su ti koji su imali dozvole. Drugo, ovi koji su imali vikendicu i nisu imali nikakvu dozvolu, ja ne bih sad pričao, nisam ovlašćen, nisam u toku u ime grada kako će njihove probleme da rešava, ali kad je u pitanju ozakonjenje, sasvim sigurno neće biti ozakonjeni, zato što nama zakon propisuje da na klizištima ne vršimo ozakonjenje. To je poznato klizište, i tu je kraj priči naših mogućnosti. Jednostavno, nemamo po zakonu pravo. Jer, pazite, onog trenutka kada država da nekom dozvolu, ona od tog trenutka je odgovorna za njegovo i zato su ovim mramorcima do sada davani. Samo da podsjetimo još jednom, pošto idemo na još jedno uključenje. Klizište i koja još područja ne mogu da ozakonuju? Pa ne mogu u zoni dalekovoda, u onoj najužoj zoni dalekovoda. Ne mogu na javnoj površini nikako, tu nema šta da dokazujemo. Ima oni koji su zauzeli javnu površinu, znači to je nemoguće. Ne može u zoni štićenog područja prirodnog dobra ili nepokretnog kulturnog dobra itd. Dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite, slušamo. Hteo bih da postavim pitanje jednom vašem gostu. Početkom aprila sam još podneo potpunu dokumentaciju za legalizovanje objekta. Znači, dao sam i elaborat o izvedenom stanju, geodetski snimak, dokaz o tome da je plac na moje ime, znači potpunu dokumentaciju i sad očekujem, praktično da me pozovu da platim taksu i da mi odobre ozakonjenje. Međutim, evo, od aprila mjeseca u 8 mjeseci je prošlo i ništa se ne dešava. Pitanje za gosta, za vaše gosta. Da čujemo iz prve ruke, hvala vam. Jeste, to je poznati problem. Ovako, znači, takvih ima par hiljade koji u ovom trenutku imamo. Znači, radi se o sljedećem. Naš broj referenata je limitiran kad je u pitanju legalizacija. To je, reći ću, nekoliko, najviše od toga. I mi smo neke mere preduzeli tako što smo drugi ljude koji ne rade u procesu legalizacije angažovali da radi i legalizaciju. Pokazalo se da je to vrlo teško. Ostali ljudi rade neke druge važne stvari, uključujući objedinjenu proceduru, gde je nespojivo raditi elektronske dozvole i raditi legalizacije, razgovarati sa strankama itd. I to nije pokazalo neki rezultat u smislu da možemo smanjimo broj nerešenih predmeta. Ja se i ovom sugrađenu i ostalim sugrađenima koji su u taj slučaj izvinjavam. Znači, oni imaju kompletiranu dokumentaciju, prosto nemamo objašnjenja kako to da nismo rešili pozitivno, nadam se, njegov predmet. To je bilo jedno od pitanja danas gradonačelniku, kako će se rešiti problem manjka zaposlenih u vašem sektoru. Ja sad se izvinjam onima koji imaju kompletiranu dokumentaciju, mesecima čekaju. I mi sad upravo imamo kampanju da rešimo sve te kompletne predmete. Hoće li ta preraspodela radnika o kojoj se pričalo danas na Skupštini doneti vama neko olakšanje? Evo ovako, da kažem se nešto. Ovo što je ovakav slučaj i mnogi takvi slučajevi će biti rešeni od naših postojećih kadrova. Zato što su za njegov predmet i za tih hiljade zaduženi neki veoma konkretni referenti u ovom trenutku. Ne bi valjalo da sad to prenosimo iz naše uprave. Ne bi valjalo da njegov predmet prenosimo nekom novom koji i ne zna tu materiju, pa onda ima izgovor zašto ga nije rešio. Znači, mi imamo kampanju da te predmete rešimo. Ja samo mogu da kažem da na tih 30.000 naših 6-7 referenata imaju po 5.000 predmeta svako.
Znate što je to 5000 specifičnih slučajeva gde neki ljudi dolaze, nešto se raspituju, pa dođu kroz mesec dana i kaže, jel se sećate šta sam vam prošli put objasnio? Naravno da čovek koji ima 5000 ne može svega se seti i ne može, on treba da komunicira, on treba da obaveštava dopisima, jednom je naišla kampanja. Kako ćete rešiti taj problem? Jednom je naišla kampanja da pišemo dopise svakome podnosicu predmeta šta mu fali u njegovom predmetu. Mi smo napisali 20.000 dopise i poslali, znate koliko je to papira. E, znači, njegov predmet će biti rešen, upravo imamo aktivnost da intenzivno rešimo sve zatečene, kompletne predmete, jer tu nemam opravdanja. Jel postoje rokovi za to rešenje? Da donesete ne postoje rokove, ali ne? Zaista se trudimo i zaista smo udvostručili broj rešenih predmeta u zadnjih 2-3 meseca. E sada, ja bih nešto drugo hteo da kažem. Vi ste pomenuli pitanje broja. Nama je do pre nedelju dana ili desetak dana ministarstvo, odnosno država, zabranjivala bilo kakvo zapošljavanje. Mi smo na nivou grada Niša, taj problem načelnik pre svega, on komunicira i sa gradonačelnikom, nekoliko puta je on iskazivao problem da nemamo dovoljno obrađivača ili referenata. I sadašnji gradonačelnik i prošli su imali razumevanje za to, ali su im bile vezane ruke jer je na nivou države zabranjeno zapošljavanje. Sada se ukazala jedna veoma izvesna mogućnost koja će od sutra, verovali ne, biti ostvarena, a to je, pošto je danas bila Skupština grada, koja je neke zaključke veoma važne donela vezano za Direkciju za izgradnju grada i za Stambenu agenciju, za njihovo restruktuiranje i za njihovo drastično smanjenje broja zaposlenih. Kad kažem drastično, to je od 130 zaposlenih u sadašnjoj do današnjoj Direkciji za izgradnju grada. Danas ima Direkcija 130 zaposlenih. Od sutra će Direkcija za izgradnju grada Niša imati tačno 30 zaposlenih. A Gradska stambena agencija umesto 16 imaće 6 ili 7, nisam siguran do kraja, ja nisam pratio tu materiju, ali... A to je u pitanju preraspodela na druga radna mesta tamo gde manjka, ali nemamo još mnogo vremena. Dobro, ti kadrovi koji postoje idu u neke uprave tamo gde im je, da tako kažem, mesto i gde su stručni. Naša uprava će dobiti 15-ak novih stručnjaka iz ove naše građevinske oblasti i pravne, koji će raditi na poslovima legalizacije i to će biti veliko pojačanje i povećanje broja ljudi koji rade na procesu legalizacije i mi ćemo upravo tim kadrovima davati ove predmete, najnovije predmete iz ozakonjenja, jer oni neće imati nikakve predmete i pošteno je da dobiju potpuno nove predmete. Jasno, da krenu iz početka, ali pošto smo stigli do kraja, bit će prilike još koji pa da vas pozovem, očigledno da je ovo tema koja je goruća, mnoge interesuje, bez obzira što je gotova priča sad u ovom ciklusu o ozakonjenju. Još samo jednu stvar kratko, danas se puno pričalo na sednici Skupštine grada, 4 planska dokumenta. Tri. Pa to je rano jutros bilo, jer po hitnom postupku je Gradsko veće juče zasedalo, po hitnom postupku je uputilo 3 veoma važna plana za investicije. Skupština grada je izglasala praktično bez nekog protivljenja i opozicije, znači tako reći jednoglasno, prihvatila dopunu dnevnog reda na osnovu koga su i po nekoj hijerarhiji kad se šta rešava. To je rešavano rano jutros, iako je dopuna bila. Kad kažem rano jutros, ja sam došao sa Skupštine koja je još uvek trajala, ne znam da li još uvek traje. To su planovi generalne regulacije, je li tako? To su izmjena generalnog urbanističkog plana Niša i to je izmjena 2 plana generalne regulacije. Gradske opštine Palilula prva faza i plana generalne regulacije Gradske opštine Niška Banja prva faza. U najkraćem se to radi za potrebe nekih veoma konkretnih investicija u gradu Nišu, pomenuću fabriku Leoni, fabriku IMI i Lozni Kalem, investitora koji je od početkom ove godine se novi investitor pojavio, i neke druge mlekara i tako dalje, neke druge investicije na prostoru Ivana Milutinovića i mi smo onda u potrebi preciziranja namena, rešavanja nekih problema, infrastrukture i tako dalje, kao grad. U avgustu mesecu pristupili po jako hitnom, ubrzanom postupku, ali uz poštovanje svih onih 30 dana, 15 dana javnog uvida i tako dalje, i sve procedure po broju sastanaka, odradili posao od avgusta do danas i pripremili za usvajanje te planove i Skupština ih je danas donela. Ukratko, to se odnosi na prostor preko puta, u bulevaru Dimitrija Tucića, preko puta KP doma i metroa, gde će biti fabrika Leoni, to više nije tajna, tu se daleko otišlo u pregovorima. Na prostoru Ivana Milutinovića između Ivana Milutinovića i Deševačkog mosta Nišave, na prostoru mlekare, sadašnjeg kompleksa mlekare, na prostoru sadašnjeg OTC-a,
To je sve Palilula, opština Palilula i taj plan generalne regulacije opštine Palilula prva faza. I zadnja preostala peta enklava je širi prostor Loznog Kalema u Niškoj banji, u kome je precizirano nešto što je i ranije bilo sagledavano kao akvapark, ali prema nekim tumačenjima je uvek nešto falilo i sad je to što je falilo, nadam se, urađeno u pogledu namene i infrastrukture. To znači da možemo u narednoj godini da očekivati da zaista krene. Znači, vi ste, što se vas tiče, vaš deo posla odradili i možemo da očekujemo akvapark. Verujte mi da se očekuje od nas dokumentacija, tehnička se radi i neke, ne baš dozvole, možda lokacijski uslovi u decembru mesecu, jer ti investitori toliko traže to i žuri im se, a grad im je obećao da će do nove godine da im izda nešto od papira, bilo za parcelaciju, bilo za lokacijski uslovi, zavisno od toga šta je moguće. Hvala vam što ste večeras bili gosti. Ja se nadam da smo odgovorili na sva pitanja kako treba. Biće prilike još koji pod vas pozovem, pa da nastavimo priču. Hvala i vam. Miroljub Stanković, zamenik načelnika Uprave za planiranje i izgradnju, naš i vaš gost. Sve što ste propustili potražite na sajtu tvzonaplus.rs. Pratite nas i na društvenim mrežama, na Facebooku, na Twitteru i na našem YouTube kanalu. Svako dobro i prijatno.